Kako znaš? Zato što sam ja videla svojim očima, znam da... Šta si videla? Pa šta te boli briga što sam videla, znam da imaju za, za par učesnica, ovdje sam videla svojim očima kad sam ja bila vani. Znam da ima. Ne nego mene. Ne znam, brate. Ja ti dođeš i pitaš me šta mi je. Šta mi je? Če sam i šta, sam ja kriv sad opet? Ne, nego kako mi možeš pitaš šta mi je? Pa te, ako nije istina, šta te boli kurac? Još ne, ne kapiram, brate. Rekla sinoć, ja znam što je istina. Ja znam što je istina. Pa onda se ponašaj u skladu sa tvojim odgovorom, jebote. A ne da kažeš to i onda se zatvara, sklanjaš je sama. A kad mi nije svejedno da mi roditelji slušaju i braća i sestra, razumiješ? Ja ti kažem da je najmanji problem da slušaju. Razumeš? Ti demantuješ i ćao te. Ako nije istina, šta te boli kurac? Ponašaj se isto, jebote. Ako se promeniš, onda ljudi će da posumnjaju. Što se ova smorila, što ovo, što ono. Najmanji problem, slušaju ti svađe tebe, isto. Drugo, kad se mi posvađamo ovde pa se smoriš, to je druga stvar tebe. Biće ti samo teže i biće ti još gore ako se budeš sklanjala sama od ljudi. Po od ovih ljudi, bre, hoću da se sklonim, da ih ne vidim. Pa makar da bolim ovak samo do kraja. Dobro, brate, ako ti misliš da ti to rešenje, brate, ja neću se smaram. Ja se u kecu i sklanjao sam, pa sam odlepio te. A nisam imao neki specijalan problem. Skoljure tu još danas razmisli, brate, ja sam ti rekao. Ja neću te smaram, te cijam, nispa da ja tu sad nešto se lepim uz tebe. Boli me kurac tebe. Ali to što radiš te neće ti doneti dobro uopšte. Se zatvaraš u sebe, a u zatvorenom si prostoru. Budeš tjela da razgovaraš, brate, zove me i to je to.
Gdje je lopata, brate?